još jedna gošća koja predstavlja kompaniju Tetra Pak, je li tako, Tanja Basta. I vama dobrodošlica. Vi niste prvi put u Kragujevcu, pretpostavljam. Ali ono što jeste za nas nekako prva ta asocijacija, to su sve one posudice koje mi koristimo svakodnevno i pitamo se gde bi ona mogla da se odloži. Da li ona ide zaista tamo gde je kontejner za karton ili za plastiku, gde mi to odlažemo, šta radimo s tim, da li stavljamo u obične kontejnere za komunalni otpad i da li mi pravilno to odlažemo? Hvala na pitanju, ako baš je slikovito. Tako je. Pre svega, da, Tetra Pak ambalaža može da se reciklira i kao što smo već pomenuli na početku emisije, prvi put sa ovim projektom reciklažom do vožnje je uključena i Tetra Pak ambalaža pored limenki PET-a i pored stakla. Samim tim dajemo na značaju još jednom materijalu koji možemo da razdvojimo, da prikupimo, razdvojimo i da ga recikliramo. Pored toga, pored reciklomata, u gradu Kragujevcu postoje i, da kažemo, kant, odnosno kontejneri kojima takođe može da se odloži Tetra Pak ambalaža. Jedna od razlika jeste da na reciklomatima dobijemo i neku naknadu za to, dok u možda ovim kontejnerima možemo na neki način veće količine da odložimo. Ono što je nama ispred kompanije Tetra Pak jako važno što se ovog projekta tiče jeste da prvi put u Evropi imamo sistem gde možemo uz ambalažni otpad da se i Tetra Pak ambalaža sakupi. Ono što je malo drugačije od ostalih materijala jeste da smo mi više slojna kartonska ambalaža. Znači da pored papira imamo i još neke materijale kao što su aluminijum ili polimeri. Tako da na taj način smo specifični od ostalih ambalaža, ali opet pokazujemo baš ovim projektom da možemo sve zajedno da sakupimo, da će to otići na pravo mesto i da će ta ambalaža biti reciklirana. Kao što sam rekla, prvi put u Evropi se desilo baš u gradu Kragujevcu, što nam je izuzetno drago, jer taj prvi reciklomat je onako baš ostavio utisak ovde i nekako nam je bilo logično da sa partnerima nastavimo u tom pravcu, odnosno da na neki način kažemo da je edukacija bila jako dobra i samim tim smo želeli da nastavimo dalje. Tako da pored tog jednog imamo sada još ovih pet. Tako da mislim da sada je onako širok spektar gde građani mogu da odlože Tetra Pak ambalažu. Ta asocijacija na Tetra Pak ambalažu koja je višeslojni papir, karton ili kako god, uvek je šta može od toga da se napravi? Kad se to reciklira, čemu onda služi? Da, imali smo i pitanje isto da li sve vrste naše ambalaže, odnosno veličine, mogu da se recikliraju. Mogu, takva je mašina, odnosno reciklomat napravljen da od najmanje ambalaže, recimo da li je to pavlaka za kuvanje ili nešto tog tipa koje su, da kažemo, manje ambalaže, može do velikih ambalaža, da li sok ili bilo šta drugo, skoro do 2,5 litra, čini mi se da nam je najveća ambalaža. Sve može da se odloži, a da ide ono pitanje čuveno, šta se desi sa Tetra Pak ambalažom? Kao što smo rekli, naša pakovanja jesu reciklabilna, tako da mogu se reciklirati. U Srbiji postoje dve fabrike sa kojima sarađujemo, odnosno koje recikliraju naša pakovanja. To su ili, da kažemo, građevinske ploče, odnosno ploče Feplo, koje su u stvari vodootporne ploče. Znači, celo naše pakovanje može da se iskoristi za takvu industrijsku, recimo, svrhu. A pored toga, možemo isto da odvojimo papir od ostalih materijala, od aluminijuma i od polimera, tako da na neki način možemo ga iskoristiti, da li će to biti ponovna neka kutija u kojoj će se pakovati neki proizvodi ili će se praviti možda nameštaj, da li su neke klupe ili opet u građevinske svrhe. Tako da moguće je reciklirati našu ambalažu. Ja verujem da se vi slažete da čujemo i šta kažu iz Apatinske pivare. Nemamo predstavnika, ali imamo snimljeni materijal pa da čujemo i njih. Odgovornost na djelu. To je sažetak svega onoga što Apatinska pivara decenijama unazad radi na polju održivog razvoja i zaštite životne sredine. Mi kao dio velike svjetske grupacije Molson Coors imamo i globalnu strategiju koja se bavi ambalažnim otpadom.
i koja za cilj ima da do 2025. godine sva ambalaža koja izađe na tržište bude ponovo upotrebljiva. Mi podržavamo i organizujemo veliki broj aktivnosti i projekata koji se bave ambalažnim otpadom. Jedan sjajan primjer je i kampanja Reciklirajte i vi, koja na kreativan način koristi već iskorišćenu ambalažu za pravljenje nekih odjevnih predmeta, za neka umjetnička djela, prosto daje joj jednu novu upotrebnu vrijednost. Upravljanje ambalažnim otpadom je jedan od nacionalnih prioriteta. Mi smo to prepoznali, kao i naši partneri iz Ekopaka. I organizovali smo veliki broj aktivnosti i projekata koji se bave ovom temom. Naši građani su također prepoznali važnost ovog problema i spremni su da se njime bave. Reciklažom do vožnje je jedan projekat koji je nastao u saradnji između grada Kragujevca, privatnog i javnog sektora, kao i kolega iz Ekopaka, koji na jedan kreativan način edukuje i animira građane Kragujevca da odlažu ambalažu na pravi način. Vjerujem da je ovo samo početak i da će ovih 5 mašina koje su postavljene na teritoriji grada Kragujevca vrlo brzo postati mnogo veći broj i da će biti rasprostranjeni na teritoriji čitave Srbije. Apatinska pivara će uvijek biti tu da podrži projekte i aktivnosti poput ove. Jer ova vožnja je odgovorna i u pravom smjeru. Evo, mi smo upravo čuli i neki rok, 2025. godina se ocenjuje kao godina u kojoj bi svi trebalo da imamo potpunu svest o reciklaži, potpunu svest šta je plastika, šta je tetrapak, šta je karton i šta je staklo. Da li je to prvo izvodljivo, da vas pitam, pitanje za svo troje? Je li to izvodljiv datum? Je li to izvodljiva godina zapravo? Sad smo već u 21. imamo još 4 godine vremena. Da li je to izvodljivo? Znate kako, ja smatram da jeste. Znači, Srbija je se priključila zemljama Evropske unije 2010. godine po pitanju upravljanja ambalažom i ambalažnim otpadom. Zemlje Evropske unije su to počeli još 1992. godine. One su sada na nekih 60-65% reciklaže. Srbija je na 62% ponovnog iskorišćenja i 58% reciklaže. Što se tiče papira, što se tiče plastike, što se tiče drveta, mi ispunjavamo ciljeve i Evropske unije i naše nacionalne ciljeve. Što se tiče metala također, znači na nivou smo Evropske unije, naši nacionalni ciljevi momentalno koji su propisani uredbom su ispod ciljeva Evropske unije, ali ono što su operateri ispunili zajedno sa industrijom i zajedno sa svojim partnerima, sakupljačima, što javno-komunalnim preduzećima, što privatnim sakupljačima, je na nivou onoga što Evropska unija predviđa. Za staklom kaskamo malo, stoji, mi smo tu negde na 48-49%, Evropa je na 70%, i zbog toga i imamo sve ove projekte, da prosto animiramo građane i da im kažemo da je to lepo što drže staklene tegle i flaše po svojim podrumima za potrebe zimnice, ali da im ne treba baš toliko, da prosto ono što drže po 20 godina izvade jedan deo i da prosto odlože na pravilan način, posebno u gradovima gdje postoji mogućnost i gdje imaju infrastrukturu, ja ih pozivam da to urade, jer prosto to što stoji u podrumima njima ništa ne znači, a s druge strane za cirkularnu ekonomiju, za državu Srbiju to puno znači i uopšte za nas, za zaštitu životne sredine, jer staklo je 100% reciklabilan materijal, što znači da on može se reciklira u nedogled i non stop da od nove tegle nastane nova tegla. Tako da mi smo, eto, znači na ciljevima Evropske unije već sad, iako smo krenuli dosta iza njih, da. I ja se nadam da sa ovakvim projektima i sa prosto većom odgovornošću lokalnih samouprava, kao što je Kragujevac shvatio zajedno sa svojim javno-komunalnim preduzećem koliko je reciklaža bitna i koliko je bitno da se postavi primarna selekcija, da prosto i druge lokalne samouprave u Srbiji to shvate
i da zajedničkim snagama podignemo infrastrukturu, a zatim edukaciju na viši nivo. I definitivno ti ciljevi 25. na nivou Evropske unije će biti itekako i ciljevi koje Srbija može da ispuni. Jer znate, mi najčešće krenemo od toga kako eto, kod nas je ovako, ne valja i sve ostalo, ali verujte, ni na nivou Evropske unije nije sjajno i bajno i oni imaju probleme po pitanju sakupljanja ambalažnog otpada, što znači svi smo u nekoj zajedničkoj akciji kako rešiti, kako naći nove načine, kako animirati građane. I eto, i reciklomati su jedan novi način na koji mi privlačimo prosto građane da rade primarnu selekciju i da shvate kolika je važnost toga da sve što može da se reciklira se i odvoji na pravilan način. I vrlo je bitno da se odvoji na pravilan način zato što onda ambalažni otpad ima vrednost i može da se upotrebi za neki drugi proizvod. Ukoliko ga izmešamo sa komunalnim otpadom, onda taj materijal i kad se izvuče, to više nije to i pitanje je da li može da se upotrebi za reciklažu. Gospodin Dimitrijević ima visoke standarde, postavlja ispred svog preduzeća i visoke ciljeve. Da li je 2025. godina, po vašem mišljenju, godina u kojoj ćemo u Kragujevcu svi zaista imati svest da treba da odlažemo ambalažni otpad na pravi način i da postignemo taj procenat blizu 100? Pa ja iskreno verujem da ćemo se približiti tim ciljevima i njihovom ostvarenju do 2025. godine zajedničkim nekim naporima i da ćemo prosto stvoriti pre svega uslove da građani mogu da recikliraju, da vrše primarnu selekciju onako kako treba. Od velikog značaja je što je i država kroz projekat Čista Srbija prepoznala Kragujevac kao izuzetno bitnu destinaciju, znači izgradnju te kanalizacione mreže i ono što je za ovaj deo jako bitno, znači te regionalne deponije sa sanacijom i rekultivacijom postojeće deponije. Uz ovakve projekte i slične aktivnosti verujem da možemo da dostignemo nivo koji je predviđen i da ćemo za te naredne tri godine zaista podići dodatno svest naših sugrađana i da će rezultati biti još bolji i da ćemo ne samo kroz ukupan rezultat, nego i upravo ovoj strukturi o kojoj je Violeta govorila o učešću pojedinih materijala imati zadovoljavajuće procente. Ovo je jedan kontinuirani proces koji mora da se odvija neprekidno i prosto naša obaveza je kao odgovornih da preduzimamo sve aktivnosti sa ciljem da sve nove generacije što ranije stiču ovu neophodnu svest i da je prenose dalje, kako bismo se malo manje bavili to, da kažem, edukacijom kojom sada se možda bavimo više, a prosto da se bavimo više izgradnjom neophodne infrastrukture za ostvarenje svih ovih ciljeva. Kako Tetra Pak vidi 2025. godinu, je li to realna godina? Pa da, mislim da se slažemo sa kolegama oko 2025. godine i tih ciljeva. Pored toga, Tetra Pak kao kompanija takođe ima svoje globalne ciljeve koje jesu da 2025. godine imamo 70% prikupljene naše iskorišćenja ambalaže, ali mi gledamo još dalje, tako da za 2030. godinu planirano 90%. Zbog toga, kao što su i kolege rekle, jeste bitan pojedinac, ali ne može sve sam, zato jesmo u partnerstvima da bismo podigli i svest građana, ali isto tako i te cifre famozno o kojima i pričamo. Jeste nam cilj da ambalaža ne bude u komunalnom otpadu, zato i pokušavamo da je na različite načine, kao što ste videli, ovde smo spomenuli, odvojimo i prikupimo. Tako da da, imamo onako baš velike cilje. Kakva su vaše iskustva na seoskom području? Kakva su iskustva? Na seoskom području. Na seoskom području, pa što se recimo ovog projekta tiče, nismo išli u seoskom području. Tako daleko, da? Ali možemo podvući da je jako važno da su reciklomati na takvim mestima koje su jako prometna, na gradskoj pijaci. Mislim da tu jako je veliki broj ljudi iz celog Kragujevca, pa iz tih seoskih, da kažemo, delova dolaze, tako da i oni mogu da odlože
ovaj ambalaže. Ono što je meni bilo jako interesantno jeste da sve više stariji sugrađani objašnjavaju mlađima kako se koriste reciklomati. Tako da stvarno se vidi da onaj ko je zainteresovan može to čak to znanje koje stekao i da prenese na mlađe. Da su zapravo sve strukture društva shvatile o čemu se radi. Tako. Iako smo mi negde možda na 2/3 puta, ako ocenimo tu 25. godinu kao godinu kada trebamo svi potpuno da radimo na istom zadatku. Kakva su sada iskustva? Šta sada možete da kažete? Kakva je ocena? Jesmo li mi dobro postupili? Da li se ponašamo dobro? I da li idemo u pravcu pravom? Bez obzira da li se radi o staklu, da li se radi, iako ste rekli da se staklo najmanje odlaže na zato predviđena mesta, jesmo li na dobrom putu? I kad uradite evaluaciju svega onoga što ste u okviru projekta pripremali, kakva je vaša ocena? Što se tiče oba projekta za sada su veoma uspešne i dali su veoma dobre rezultate. Znači, reciklomati su sami po sebi veoma interesantni i definitivno daju rezultate i sakupljamo sve 4 vrste ambalažnog otpada, što je za nas vrlo bitno i važno, znači i PET, i aluminijumsku limenku, i tetrapak, i staklo. A što se tiče drugog projekta, mi smo sa njim, skoro smo započeli, znači stoji nešto kontejnera je postavljeno, tek se očekuju prva preuzimanja, pa ćemo onda videti koliko je to staklo u odnosu na ono što se ranije sakupljalo u Kragujevcu, ali definitivno mora da da rezultate, jer što se više posuda postavi, definitivno su i bolji rezultati. I jedan i drugi projekat definitivno su sastavni deo jednog većeg plana, jedne veće strategije, koja na kraju, moglo bi se reći, bi trebala da bude i naša srpska strategija i naš način na koji ćemo da upravljamo ambalažnim otpadom u nekom narednom periodu. Jer, znate, mi najčešće učimo iz Evropske unije, ova zemlja uradila ovako, ona zemlja uradila onako, ali mi ne ličimo ni na jednu zemlju, mi imamo naše sklonosti, naši građani vole, ne znam, da im kontejner bude na određenoj udaljenosti, to ne znači da je to jednako nečemu što voli neki Grk ili neki Englez, tako da jednostavno ovi projekti služe baš tome, da mi naučimo od naših građana šta je to što njima odgovara, da oni nauče s druge strane šta je to što je optimalno sa strane troškova i da prosto se negde zajednički nađemo i da napravimo taj jedan veći plan na koji način ćemo da upravljamo ambalažnim otpadom. Definitivno i za reciklomate ćemo naučiti, znači, taj sistem sakupljanja ambalažnog otpada, u kom pravcu on ide, kakvi su tu troškovi, na koji način treba ga možda unaprediti u nekom narednom periodu, pa neke mašine sledeće da budu na još nekom višem nivou. A što se tiče upravljanja staklenom ambalažom, pošto je to regionalni projekat i sprovodi se i u Severnoj Makedoniji, u Bosni i Hercegovini. Na kraju ćemo imati jedan vodič i taj vodič će biti u stvari nešto što bi trebale sve lokalne samouprave na nivou Republike Srbije da upotrebe, i ne samo za staklenu ambalažu, nego će moći i za ostale vrste ambalažnog otpada, na koji način u stvari mi trebamo da pristupimo sakupljanju. Tako da definitivno oba ova projekta koja se momentalno sprovode u Kragujevcu su vodiči ili putokaz za budućnost i za neko naše buduće rešenje upravljanja ambalažnog otpada u Srbiji. Gospodin Dimitrijević ima običaj da kaže uvek može bolje. A ja znam da vi uvek možete i bolje i više i da uvek pripremate nove akcije u ovakvom pravcu. Najavili ste da se ne zaustavljamo sa najnovijim kontejnerima za odlaganje staklene ambalaže. Hoće li biti toga još u saradnji sa vašim partnerima? Ja sam siguran da hoće. I prosto imam potrebu da se zahvalim Sekopaku kao našem zaista dugogodišnjem partneru, nekome ko izuzetno dobro prepoznaje naše ideje, naša razmišljenja, našu spremnost da radimo zajedno u cilju ostvarenja ovih zadatih i postavljenih planova. Da se zahvalim njihovim osnivačima, kompanijama Coca-Cola, Tetra Pak, Apatinska pivara, da se zahvalim Naledu i Gizu, koji su prepoznali Kragujevac i UKP Šumadiju kao partnera u ovakvim aktivnostima. Mi ćemo se truditi da u narednom periodu zajedno sa svima njima
razvijamo ovakve stvari, da pravimo nova rešenja i da upravo, što je rečeno, nađemo neki srpski model prilagođen našim građanima i našim mogućnostima i našoj komunalnoj infrastrukturi, a da istovremeno i nešto iz sopstvenih sredstava uložimo i kao preduzeće i kao grad dodatno u razvoj primarne selekcije. Veliko mi je zadovoljstvo da su ovakve internacionalne kompanije pronašle partnera u Kragujevcu i javnom komunalnom preduzeću Šumadija Kragujevac i verujem da ćemo u narednom periodu svi zajedno biti vaši gosti sa relevantnim podacima o konkretnim rezultatima ovakvih projekata koji će biti putokaz i drugim sredinama i okruženju da određene stvari mogu da se urade i da taj napor i te investicije nisu nešto što ne može da se ostvari. Tetra Pak, pretpostavljam da je zadovoljan sa svim projektima i partnerima i da ćete nastaviti u dobrom pravcu da Kragujevac bude uvek taj vodeći grad u centralnoj Srbiji koji će vam biti označen možda brojem jedan kad imate nove ideje na pameti. Naravno, da, jako smo zadovoljni kako je projekat, da kažemo, zaživeo, ali mi dalje radimo na tome jer tek smo da kažemo nekoj početnoj fazi, bit će jako tu i edukativnih kampanja i ostalo, tako da to je pripremljeno, a pored toga izuzetno nam je drago da grad Kragujevac želi da bude zeleni grad i da tome smo na neki način i mi doprinali ovim projektom i zato nam je i bilo važno da od Kragujevca i počnemo. Tako da jako često dobijemo pitanja da li će biti slični projekat u drugim gradovima. Za sad još nismo sigurni, ali volimo da radimo ovakve stvari sa ovakvim partnerima i kolegama, naravno. I večerašnja emisija je zapravo jedna edukativna emisija. 60 minuta smo posvetili edukaciji i osvešćivanju ljudi koji žive u Kragujevcu i ja sam u ime svih njih vama neizmerno zahvalna što ste došli iz Beograda da predstavite sve ono što radite sa našim javno-komunalnim preduzećem Šumadija. I ovo nije naš prvi sastanak u ovom studiju, odnosno prvi jeste, ali nije poslednji, iskreno se nadam. Zahvaljujem na vašem odvojenom vremenu, zahvaljujem na dolasku u Kragujevac, zahvaljujem i predstavnicima Coca-Cola koji su se našli večeras ovde i nadam se da će novi projekti biti vrlo brzo obelodanjeni na programu televizije Kragujevac. Hvala još jednom na odvojenom vremenu. A gledalcima poručujem da ukoliko niste večeras gledali komunalni servis iz bilo kog razloga, obavezno to uradite sutra u repriznom terminu u 14 časova na programu televizije Kragujevac.